sudije i tužioci ne mogu da učestvuju u političkim aktivnostima, u političkim debatama, a moja prva reakcija je bila da nisam mogao da poverujem da tako neko nešto može da izjavi. To je vrlo zabrinjavajuće za čitavo društvo i čitavu tužilačku organizaciju i jako opasno. Imate jedno priznanje i mogućeg dela, a to je i nesavestan rad u službi, i zloupotrebu službenog položaja i mogućnosti trgovine uticaja, gde vi govorite o tome da vi u stvari izbegavate da primenjujete zakon. To onda znači da vama, ako se neki građanin, njegov politički stav ili njegov uopšte mišljenje ne dopada, vi ćete onda zakon primenjivati možda u oštrijem smislu ili ćete možda taj zakon isto tako zloupotrebljavati i proganjati te ljude. To je jako opasno za sve građane Republike Srbije, da vi zavisite od nečije lične ocene, ličnog stava, neko ko bi trebao da štiti pravdu i pravni poredak.